Zajedno sa svojim vršnjacima širom Europe, maturanti gimnazije Branko Radišević i ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi učestvovali su u najvećem sinhronizovanom plesu na planeti i ujedno pokušali da obore Guinnessov rekord iz 2011. godine, kada je plesalo 33.202 maturanta iz 51 grada iz 8 evropskih zemalja. Bez obzira što je to ozbiljna muzika, maturanti su veoma lepo prihvatili tu koreografiju i uopšte ideju nekog zajedničkog plesa sa maturantima Evrope. Bilo je stvarno zabavno igrati uz ovu muziku. Meni je jako drago što sam deo ovog projekta i verujem da će sljedeće generacije sve više i više učestvovati. Ono što je jako lepo i prijatno. Zaista je predivan osjećaj da smo svi zajedno i nekako nismo ni bili svesni da je kraj. Svaki dan ima vremena i sad kad smo se osvrnuli, gotovo je. Ali nadam se ćemo se mi posle ovoga družiti, da je ovo samo jedan od načina da neko na pravi način zabeležimo ovaj kraj. Povezivanje mladih kroz plez i muziku osnovna je ideja maturantske parade, kako bi tokom 6 minuta sinhronizovanog plesa svi bili kao jedan, bez granica, bez razlike, bez nasilja, promovišući mir i zajedništvo kao zajedničku želju čovečanstva. Maturanti su se za ovaj događaj spremali prethodnih nedelja uz pomoć profesorke fizike Svetlane Indžić. Slabije bila zainteresovanost ove godine, a pored toga imamo manje broj učenika u srednjih maturanata u celoj Srbiji, ali je prvi put se Ministarstvo prosveta uključilo, pa je pre jedno mjesec i po dana poslao dopis školama da treba da organizuju ples i da se to radi na časovima fizkulture. Nastup kojim su se oprostili od srednje škole i odplesali u budućnost završili su narodnim kolom, u kojem im se pridružio i načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje Željko Šolaja. Manifestacija pod nazivom Maturanski ples u Srbiji je počela 2005. godine, a u Staroj Pazovi se održava od 2011.